Dakle, dobrodošli u drugi deo čuvenih Hemtisa posle pola godine snimanja. Bukvalno koliko mi je smiješno, toliko mi je sramota, ali nema od čega, realno ja sam imala sasvim opravdane razloge zbog čega me nije bilo, čak i najveći mogući razlog, tako da to je to. Oni koji me prate na Instagramu su videli da je beba dečak, zato sam ja obukla danas plavo, eto, čisto da vam dam mali nagoveštaj, međutim, verujem da one devojke koje su videle da će pisati dobro u komentarima, tako da to je to. Prelazimo dalje na video. Dakle, našla sam još jednu Afroditinu penu koju sam potrošila, znači 3-4 pakovanja. Zatim jedna od mojih omiljenih maskica, Garnier Botanic Therapy sa džumbirom, ova kao Milk. Ona mi je super, isto sam nekoliko pakovanja potrošila. Zatim, ovdje su mi samo 3 pakovanja, samo. Venus brijača, to su oni koje stalno kupujem. Znate već, oni roze, takođe omiljeni. Zatim Niveina kupka sa pomoranđom i avokadovim uljem. Prvi put sam ovu Nivea sa naranđom probala u, čini mi se, 8. razredu. I mleko i ovo i dezodorans. Kad sam se spremila za ekskurziju u 8. razredu, znam da sam sve to kupila u Rodi. I baš mi je nekako nedostajao taj miris, tako da je mama dobila ovo, ne znam, u nekom setu ili nešto, neko je kupio i ja sam je odmah tražila da mi da, zato što baš volim ovaj Nivein miris od pomoranđe, baš mi je osvežavajući. Zatim imamo Baleine šampon sa mentolom za dubinsko pranje kose. Znate da, možda sam vam pričala u nekom od videa, da šampone za dubinsko pranje kose gledam da koristim recimo na 3 nedelje ili mjesec dana ako se ne zaboravim. Ne češće svakako, danas sam koristila drugi za dubinsko pranje koji imam, tako da i ne pamtim kad sam potrošila. Sad kad potrošim i ovaj, pošto sam videla da je već pri kraju, ne znam koji ću da kupim. Tako da, šta znam, eto, recimo možete da mi pišete predloge šampona koje vi koristite za dubinsko pranje kose. Zatim potrošila sam jedan od mojih omiljenih šampona Nature Box, ovo je za volumen sa bademom. Ostalo je dole na dnu za jedno pranje, međutim, nemam živaca, stvarno, jako lepo mirisao. Meni prijaju svi njihovi Nature Box šamponi i uvek kupim neki od njih. Zatim još jedan Nature Box, ovo je bio sa avokadom. Sad ne znam da li imam sa avokadom ili sa maslinama. Mislim da je isto avokado, nisam baš sigurna. Zatim kupka koju sam koristila na moru jeste ova After Sun. Imam još jednu. Stoji mi tako u kupatilu do pola negde potrošena jer ima efekat hlađenja. Još to ovo miriše, joj, znači ljudi, ovo je savršenstvo. Nisam je potrošila jer je počela zima, hladno vreme i nekako mi nije za hladno vreme da koristim sad još nešto dodatno sa efektom hlađenja, tako da će sad čekati, eto, proleće, nadam se da će biti uskoro to toplije vreme, jer ova kupka ima osvežavajući miris, toliko je fenomenalna, toliko mi prija, toliko, ne znam, prosto mi je savršena. Za te pare, top, uvek ima u DM-u, to da znate, 99 dinara. Zatim ova limitirana, s čime je ovo bilo, nemam pojma, znam da je bilo nešto slatko, ne mogu da se setim, iz DM-a. Zatim, da vidimo, imam 2 Garnier dezodoransa, roze i ljubičasti. Roze mi je omiljen već godinama, tako da to je to. Ljubičasti mi je onako, više mi se sviđa miris ovog roze. Zatim za ispiranje usta Sensitive Dontodent. Ovo je bilo ona providna, ona mi je super. Zatim takođe nešto iz DM-a, Denk Mint, ovo je za osvežavanje posteljine, zavesa i tako. Generalno miriše mi na plavi lenor. Ne znam koje je ovo drugo ili treće po redu koje sam potrošila i ovo je super stvar jer možete sami da rastvorite omekšivač sa vodom i da prosto osvežavate na taj način tekstil i sve što vam je potrebno. Tako da, eto, to je to. Zatim osveživač prostora Glade Relaxing
Zen, takođe jedan od omiljenih mirisa što se tiče toga. Zatim imamo ovde 2 dava od kokosa. Trenutno isto koristim dav kokos. Mislim da vam je jasno da jako volim dav. Zatim Niveino mleko, ovo je Rich Moisture, Rich Nourishing, ovo je baš za izrazito suvu kožu. Trenutno imam ono svetlo plavo, koje mi generalno trenutno više prija, jer mi je ovo toliko masno da mi je prosto teško u ovoj situaciji da ga razmazujem, nekako me to dodatno izmori, tako da sam kupila ono svetlo plavo, međutim naravno volim i jedno i drugo, zaista su mi onako odlični. Zatim 2 dav kupke, ova plava Deeply Nourishing i ova Glowing Ritual, takođe mnogo volim dav kupke, isto kao što volim i deodoranse. Zatim imamo 2 putera za telo, s tim što ja ne znam da mi je poklopac od ovog, naći ćemo. Oni su bili na sniženju u Liliju, verovatno da su ih izbacili, mislim da ih nema više, sa arganom. Bili su mi super, znači potrošila sam i jedan i drugi, jako lep miris, jako lep osjećaj na koži, lepo se razmaže, neguje, tako da super je bilo. Zatim imamo još 2 pene za brijanje, ova je bila limitirana, ova mi je prelepo mirisala, na cveće i na bresku, odlična je bila i čini se da je baš nešto kratko bilo u demu, šta znam. I ova je klasičan onaj njihov gel sa aloeom koji se takođe pretvori u penu. Zatim imamo još jedno mleko za telo, ovo je avokado i shea butter body oil in cream. Ovo mi se isto jako svidelo, Wellnea Lilijev proizvod, jako mi je lepo bilo na koži, stvarno nekako i lako se razmaže i prijetan miris i imate neki lep osjećaj, stvarno se osjeti sadržaj tog ulja. Zatim sam potrošila Balein, bože kako se zove, balzam Wonderful Repair, bio mi je okej, međutim ne znam, nešto više ne kupujem Balea. Zatim, moja omiljena micelarna voda, što se tiče, da kažem, malo skuplja, je ova Biodermijina Sebium H2O. Imate u Liliju sad ovu veliku i onu manju kao na poklon. Ovo odlično skida, stvarno je super. Trenutno imam i njihovu Sebium kremu za lice koju koristim. Volim Biodermu, svakako. Zatim imamo za kosu Not Your Mother's Curl Talk gel. Ovo je ono što mi uvijek doneo kad je dolazio iz Amerike. Ovo sam potrošila, krema mi isto pri kraju, ali nekako sve štedim, ne znam ja što. Zatim imamo 2 La Roche-Posay, moja omiljena gela za umivanje, ovo je Effeclar linija. Meni ovo stvarno dugo traje. Kad kupim ovaj, traje mi preko godinu dana, zato što se sporo troši i jako malo vam je dovoljno da se umijete, tako da, šta da vam kažem, Effeclar je takođe jedna moja omiljena linija što se tiče za problematičnu kožu, a La Roche svakako volim, taj brand mi je top. Još jedan dav, još jedan glowing ritual, znači očigledno taj kokos najviše volim. Ni sama nisam bila svesna. Zatim sam potrošila Garnier Fructis Crunch Control Gel. Ovo mi je bio omiljeni gel za kosu. Jako mi je žao što ovih Garnier proizvoda nema kod nas. Znam da su u inostranstvu jako povoljni, ne znam, ovo je možda $3-4 svega, 200 ml ima i meni je ovo bilo super za lokne, top, stvarno. Ko može, znači da ga nabavi, da ga naruči ili sa Amazona ili ne znam odakle, u zavisnosti gdje živite, probajte, ovo je top za lokne, isto dugo traje zato što vam je malo potrebno za cijelu kosu. Zatim imamo Bipaeze kremu za lokne i ovo ne znam koja je po redu koju sam potrošila. Trenutno isto koristim nju i ona mi je pri kraju, tako da ću morati da dokupim. Zatim imamo ovdje još jedan osveživač prostora i još dva. Jedan i drugi su Dank Mint, takođe dopune, super su mi, ne mogu da se sjetim kako mi je ovaj mirisao jer sam ga na letu, za vreme leta kupila jer vidim da je bio
limitiran neki letnji miris. Da, ovaj mi je prelep bio. Da, znam da mi se više svidio od ovog roze. Tako da, to je to. A zatim imamo još maski za kosu. I mislim da je to sve što se tiče maski. Ja bih rekla. Mislim da jeste. Još jedna Garnier, ovo je sa makadamijom i ona mi je super, nju sam baš voljela. Zatim Zjajna Goat's Milk. Ja imam ovu kremu za lice i to sam isto ne znam koliko potrošila. Ovo je bilo pakovanje 1+1 u DM-u nešto davno, tako da smo sestre i ja uzela po jednu. I šta znam, nisam nešto bila zadovoljna. Volim ovaj miris i sve, ali za moju loknjastu kosu prosto mi je potrebno nešto drugo, ali ko ima normalno i ravnu, mislim da je sasvim okej. I definitivno maska koju sam najviše voljela, koja nigde više nema koliko ja znam u Srbiji, je Love Beauty and Planet, ova sa ružom i muru maslacem. I njih sam kupovala dokle god ih je bilo i bukvalno mi nedostaje i ovaj miris i tekstura i prosto kakva mi je kosa bila od nje. Zaista mi je žao što je više nema, ali da, to je to. Verovatno može isto negde da se poruči, međutim mislim da kod nas ne može. Zatim sam potrošila moj tonik za lice omiljeni, isto ne znam koji po redu. Ovo je iz The Body Shopa T3 i dalje, o bože, toliko mi je jako svetlo, možda bi mogla da ga smanjim. Samo trenutak. Da sam preterano smanjila, jesam, sad mi se vidi dnevna svetlost. Iz The Body Shopa, Body Shop treba da se otvori u Kragujevcu, tako da prosto neću više imati obavezu kad idem za Beograd da uvek kupim po jedan da imam. I ovo isto jako dugo traje, a odličan je. Zatim, još jedna kupka, ova mi se mnogo svidela. Ovo je bila kao duga neka, nemam pojma, No Rain, No Rainbow. I mirisala mi je na limun i na nešto slatko, ovo je prelepo bilo. Zatim, još jedan osveživač prostora, ovaj Dank Mint plavi, nema ništa u njemu. Zatim, kupka, ova mi je bila super. Ovo mi je Ujna kupila letos, ova je Tahiti Lili i ulje, bila mi je baš lepa, je lepo mirisala, mi sadržala to ulje, rekla sam već da to volim. Zatim, Batiste šampon, suvi šampon za brinete, uglavnom kupujem njega, jeste da ja to retko kad koristim, ali uglavnom kad se isfeniram, što se sad stvarno retko dešava, ali ja to uvek volim da imam za rezervu, imam ga i sad, samo što eto stoji, ne trošim. Zatim potrošila sam Baleine tečni šampon Vamos a la Playa. Ovo mi je toliko lepo bilo, ljudi, ovaj miris mi je, ne znam, fenomenalan, stvarno prelep letnji miris. Čim nešto ima lubenicu, znajte da je to moj favorit. Zatim sam potrošila ovu kupku iz Avona, ovo je onaj stari miris Red Berries, ne znam da li se sećate, pre je bila u onom pakovanju od litar i od pola litra, a onda su prebacili da budu samo ova novogodišnja pakovanja i baš mi je žao, jer ovo je definitivno moja omiljena kupka iz Avona i taj miris mi baš zimi fali. Zatim imamo previše stvari ovde, zaista. Ajde onda da vam pokažem ovo sa mora, realno, ne znam šta bih drugo. Da vidim da li ima. Mislim da je to, valjda. Ovako, potrošili smo jer smo se zajedno mazali na moru, znači zajedno smo koristili i proizvod za sunčanje i za posle sunčanja. Top 10 After Sun Cooling Calm Body Lotion sa aloe verom i mentolom. Ovo mi je super bilo, ljudi, ovo je toliko lepo, hladi, toliko je nežno i prijatno na koži, a nije bilo skupo u Tempu, čini mi se 200 i nešto dinara, odlično. Zatim Zjajn After Sun, kao ovo vam je da vam produži trajanje tog preplanulog tijena i ovo mi je super, s tim što mi se miris nije mnogo svideo, podsjeća me malo na
na one proizvode za samopotamnjivanje što se tiče mirisa, sadrži shea butter, isto prelep osjećaj ostavlja na koži, međutim, eto, kažem, zbog mirisa mi se više svideo top 10. Zatim sam ovo trošila, eto koliko sam mogla, na kraju kad smo istrošili sve proizvode, ovo sam na noge mazala Sundance, neku koja je inače namenjena za lice i dekolte i nisam je ni potrošila na kraju, ali sam rešila prosto da je bacim. Proizvod koji mi se najviše svideo jeste Garnier Ambre Soleil zaštitni faktor 30. Žao mi je što nisam kupila 2 boce, da sam znala koliko ćemo brzo potrošiti. Prvo, miris ovoga toliko podsjeća na parfem, neki, ne znam, toliko je lep miris, toliko prijatan, toliko, ne znam, samo me podsjeća na more i plažu i vrlo verovatno će mi biti žao da bacim ovu bočicu, jer znam da ove godine nećemo moći da odemo na more, tako da, ne znam, koliko sam luda, mislim da ću ovo da sačuvam prosto, eto, kao neku uspomenu. Druga stvar koju sam takođe čini mi se kupila u Tempu tad, top 10 isto, Hawaiian Cocktail, ovo je kao za brže tamljenje i ima SPF 30 i ovo je bilo isto super, tako da to je to. Zatim smo potrošili i marmeladu, naravno kad smo već dobili boju, mazali smo je, nismo odmah, i ovaj sprej za zaštitu kose od sunca. Ja nisam sigurna da li mi je ovo staro pakovanje, jer znam da sam u Rumuniji kupila drugo u DM-u, jer kod nas tad nije bilo, međutim čini mi se da ga sad ima. Malo mi je nelogično prosto da tokom leta nije bilo, ja sam ovo navikla da koristim, tako da sam potrošila ovaj koji mi je ostao pre neke godine, potrošila do kraja i nastavila da koristim taj novi, nisam naravno stigla da ga potrošim, tako da, eto, tu mi stoji u kutiji. Zatim potrošili smo Nivein sapun sa ružom. Njega smo bili poneli na more, on je eto bio najpraktičnije pakovanje, zašto neće, joj. Sladak je bio, jeste da ja nisam neki ljubitelj mirisa ruže, međutim nije bilo loše. Zatim sam potrošila Garnier bio gel za umivanje sa limunskom travom i on mi je bio super, on mi je uvek stajao u kupatilu na ogledalu, da prosto, ne znam, da me podsjeti da treba da ga trošim. Kupila sam ga, eto, zato što sam čula kao da je dobar, hvalili su ga, imala sam svakako i moj Efeklarov i eto, neizmenično sam koristila, prosto kad mi Efeklar mnogo isuši kožu, ja sam koristila ovaj. Zatim, parfem Pure Blanca Blush, takođe jedan od mojih starih favorita još od osnovne škole. Zatim sačuvala sam ovu jednu pastu, eto, čisto da vam pokažem, ovo je kao sa zlatom Don't Dent iz DM-a. Bila je lepa, okej mi je, međutim, nemate posle nje onaj osjećaj svežine, kao da ste oprali zube, jer ona prosto ne sadrži taj mentol, nema tu jačinu. Zatim još jedno balejno sredstvo za skidanje šminke sa očiju. Šampon Baby Love, bebeći iz DM-a. Jedno vreme sam non stop kupovala ove, onda sam prestala da koristim dečje šampone. Ne znam što, ali eto, malo sam napravila neku pauzu. Zatim Becolino šampon i kupka za bebe, 2 u 1. Ovo sam koristila za pranje četkica i blendera. Nekad sam se i tuširala ovim, generalno prijalo mi je, nežno, blago, ima lep miris. Zatim sam potrošila parfem za kosu Velnein. Jedno vreme u DM-u uopšte nije bilo ovih parfema za kosu, pa sam se odlučila da uzmem međutim, evo istina. Sad ima nekih novih, tako da trenutno taj koji imam čini mi se s narom uopšte ni ne koristim. Baš mi nešto se razlači i potrošila sam iz Avona ovo prskalicu za zaštitu kose od toplote. Ovo stalno kupujem, stvarno, uvek je povoljno u katalogu i meni ovo dugo traje jer, kažemo, uglavnom koristim pre feniranja. Zatim sam potrošila aceton, Velnein zeleni, onaj kao na uljanoj bazi. On mi je super, koristim samo za nokte na nogama, s obzirom da još uvek imam gel
na rukama, naravno što ću pred bolnicu morati da skinem svakako. Tako da, još par meseci i to mi je to. Zatim Revox serum niacinamid 3 bočice. Uopšte ne znam da li sam ga spominjala u nekim videima koje sam snimala prošle godine. Super mi je, sad sam kupila Balein, onaj novi plavi niacinamid. I on mi je stvarno super. Tek sam počela da ga koristim, pa ću eto vremenom da vam uporedim sa ovim i da vam kažem koji mi je više prijao. Zatim još jedna pasta, ova mi je bila super, Colgate Triple Action. Ova je stvarno bila super, ova zelena. Tako da eto. Inače uglavnom koristimo Colgate. Baš gledam da uvek uzmemo neku drugu Colgate jer meni one najviše prijaju. Zatim ovde od ovih sitnih nekih stvari, da vidimo samo što je dosta nekih testerčića. Sebium Global, da, to je ta krema koju sam vam rekla da sad koristim u regularnom pakovanju. Ovo mi je takođe sve iz apoteke, znači testeri. Zatim Norevina Exfoliak BB krema kojom sam oduševljena. Bukvalno sam morala da je isečem koliko je ostalo unutra i da izvučem, jer ako imate ovu BB kremu, puder vam ne treba. Ovo tako dobro pokriva, tako lepo izgleda na licu, prirodno, da izgledate kao da niste našminkani. Tako da, eto, ono mi je bilo super. Zatim Cicaplast, ovaj kao kremica, mast, kako god. Aphrodite Remove Spots, ovaj gel. Imam još jedan, slabo to koristim. Ukoliko baš imam neki upaljeni proces, stavim ulje čajevca, tako da sam ovo nešto zapustila. I Bioderma Sebium Global gel za umivanje, takođe odličan. I Derma Pure Mattifying Fluid. Ovo je super, ovo baš zamatira lepo lice i onako pripremim vam kožu za šminku, s tim što meni sad imam još nekoliko. Baš sam sinoć sređivala fioku, nisu mi potrebni sad ti matirajući efekti, jer mi je koža baš suva i gledam da koristim sve nešto onako što je osvežavajuće i što neće da mi zateže lice. Zatim imamo dve Niveine kreme. Day Cream ova kao s SPF-om 15 za hidrataciju. Sačuvala sam i kutiju i ovo pakovanje, ovde je još jedna naravno. Ovo stalno kupujem, uvek koristim ovu dnevnu hidrantnu, običnu ovu plavu. Tako da eto, to je to. Imam je i sad naravno. Zatim evo sjajna Nourishing Night Cream Goat's Milk, isto ne znam koliko sam potrošila, imam od te druge još recimo večeras da namažem i to je to. Jako lep miris, meni baš prija, lepo mi nahrani lice i to je to. Zatim, uopšte ne znam gde mi je sjajin peeling, zašto sam ja njega bacila, nije mi jasno, ali okej. Potrošila sam ovo iz Oriflame kremu za stopala sa avokadom i ona mi je bila super. Potrošila sam Panthenol Cream VZK i ovaj Multi-Active dezinfekciono sredstvo za ruke, to već znate, ko zna koliko sam potrošila, uvijek nosim sa sobom. Zatim potrošila sam Garnier Curl Sculpt, ovo isto bila kao krema gel, isto kao što sam vam rekla za onaj gel zeleni, ovo je super stvar, isto jako povoljna, međutim, svakako nema kod nas, tako da ne znam šta bih vam još rekla. Potrošila sam ovaj Dove peeling, ja mislim da Dove peelinga više uopšte nigde nema, ili ja nisam dobro videla, ali jednom sam baš otišla i specijalno gledala sve peelinge da vidim da li ih i dalje ima. Nema ni jedan od ona 3 mirisa koji su oni imali, toliko mi je zapeklo da ne mogu ni da otvorim. Ne mogu, znači skroz mi se sve strlo. Uglavnom, ovaj peeling mi je bio prelep. Jako mi je žao što ga više nema i eto šta da vam kažem. Dove ako bude gledao ovo, nek vrati ove peelinge u prodaju. Zatim Baleina krema, ova za depilaciju. Potrošila sam ih više, ali sam ih bacala, kažem, nisam sve čuvala. Zatim VZK Face Smoothing Mist. O ovome su svi pričali kad se pojavilo, ja sam ga kupila, bilo mi je okej, lep miris i sve to, ali nisam sad primetila neku
znatnu razliku da mi pomaže kad nosim masku ili eto, prosto nemam pojma. Zatim sprej za komarce, ovo mi je bilo spas letos, ovo ima puderasti miris, u DM-u je negde oko 300 dinara recimo. Zatim ovaj osveživač prostora iz DM-a, ne mogu da se setim da li sam kupila s mirisom vanile ili neki cvetni miris, uglavnom bio mi je okej, mada sad više volim ove iz aparata u spreju. Zatim Velnea ovi štapići za ispravljanje šminke. Ovo je bio parfem iz Plaze, neki na točenje. Ne mogu da se setim ko je ovo, ali prelep. Mislim da je bio Black Orchid. Mislim da jeste, mislim da sam taj tražila. Jako je lepo mirisao. Zatim Economic 306. Mnogi parfemi, odnosno ne mnogi, nego svi parfemi su mi baš smetali na početku trudnoće. Na početku, to kad kažem početku, mislim se svih onih meseci dok sam povraćala konstantno. Svaki miris mi je apsolutno smetao. I parfemi, i dezodoransi, i kupke, i mleka za telo, apsolutno sve ljudi. Znači ja živa nisam bila, bukvalno na silu sam se mazala i negovala i sve da se ne bih zapustila, međutim, jako je bilo teško izvesti sve to sa tim prekim učinima, ali dobro, prošlo je. Lak, ovo je Golden Rose nijansa 107, ovo je nude. Slabo sam trošila lakove, iskreno. Zalepila sam se za par njih i onda se tako vrtim u krug. I posljednje što je potrošeno. Jedan također od mojih omiljenih peelinga, morala sam stavim u kesu zato što je ovako masnikava kutija. Međutim, ovo je tako lepo, ako otvorim morat ću to da kupim. Još jedan, ovo je Sorry Not Sorry scrub, prelep. Znači, ja generalno volim njihove proizvode, znate za one body mist sa šljokicama koju uvek imam. Međutim, kad sam probala ovaj peeling, toliko mi se svidio i toliko je bio jak. Stvarno, da prosto ne znam zašto ga nisam opet kupila. Kupila sam, joj prelepo, Zjajin sa pralinama, međutim i on je toliko sladak i toliko je jak, intenzivan taj miris da mi je i to smetalo i sad mi smeta, iako više nemam takve reakcije na mirise, prosto taj peeling mi dalje zapara čulo mirisa i slabo ga koristim, stvarno. Tako da, eto, ne znam gdje mi je uopšte onaj Zjajin, da li je ispao negdje ili sam ga bacila kad smo došli s mora i sam ga potrošila, međutim, znate da je to onaj brown kupaču, on mi je također jedan od omiljenih skrabova, zato što ostavi onaj masan film da ne morate da mažete niti mleko, niti bilo šta. Tako da, to je to. Skratila sam ovaj video na pola sata i sad je vreme, ako uspem da se pomerim od svega ovog haosa, da vam pokažem šta je za giveaway. Dakle, sve sam stavila u ovu kesu trenutno, naravno neću da vam šaljem u tome, međutim, tako sam samo skupljala i odvajala u tu kesu dok ne vidim što ću da vam spakujem. Balena kupka, vanila i kokos. Zatim imamo L'Oreal Expert. Ovo vam je profesionalna nega, ovo vam je za ubijanje žutila u kosi, dakle ukoliko ne izvuče neka plavuša, onda sigurna sam da ćete imati kome da prosledite. Zatim također šampon, ovo je Matrix, također profesionalna nega frizerskih salona. Ovo je balzam za kosu, tako da prosto ako ne bude plavuša, moći će nekoj plavuši da prosledi, eto, kao poklon. Zatim imamo Balene, ove Beauty Effect Lifting kure. Ovo su vam one ampule, znači imate za 7 dana 7 komada, tako da, eto, to je to. Zatim, ovo je VZK krema, umiruje i neguje, lagana krema za osjetljivu kožu sa ekstraktom crvene alge, uljem avokada i shea butterom.
Zatim imamo L'Orealovu Mystic Oil kremu sa arganovim uljem. Zatim imamo ovdje set dezodorans i mleko. Ovo je limitirana DM kolekcija Magic Forest. Zatim Mixin, kako se zove, serum gel, kako god, ne, prosto toliko zakočim da ne mogu da se setim nekih reči. Haos. Zatim imamo dve balejne maskice koje su također limitirane. Ovo je sa čokoladom, a ova je sa ananasom i marakujom. Dakle, to su one kremaste maskice. I od šminke jedina stvar jeste NYX olovka za usne. Ovo je Pinky Rose. Tako da, to je to, kažem vam, s obzirom da sam se u trudnoći više bazirala na negu i na sve. Prosto nekako ovdje isto ima više stvari za negu nego za šminkanje, tako da se nadam da će vam se svidjeti svi ovi proizvodi. Ja odoh sada da vam napravim sliku za giveaway i da prebacim sve u laptop i da pokušam da počnem da editujem, međutim toliko sam se umorila i toliko nemam snage da ne znam stvarno kako ću. Ljubim vas sve puno, prijavite se obavezno na kanal, znači to je jedan od uslova, svakako ću ja dole u opisu napisati da ste prijavljeni na moj kanal, da me pratite na Instagramu i da mi obavezno ostavite komentar, znači ispod ovog videa na YouTubeu, kao i na slici koju ću da izbacim na Instagram. Tako da eto, to je to. Ljubim vas sve puno, još jednom vam hvala što ste bili tu, što ste čekali da se vratim posle toliko meseci i nadam se da ćemo se više družiti u narednom periodu. Ćao!